E, sine, naučio sam voz biciklo, ostav biciklo ovdje, hajdem u kuću. Tata, ukrišće mi ovdje jako biciklo. Ma nije smije, sine, niko dira biciklo i ja ću ga prebit, hajde idem u kuću. Oj, kako komši uzeo sine novo biciklo. Mogli smo ga ukrasti. Komša je opasan. Ma idemo. Ma ovo će biti moje biciklo. Ma neće biti moje biciklo. Ma može bi. Moje biciklo. Tata! Bježmo! Nećeš biciklo krast? Nisam ja, ja sam ovdje slučajno.